Naravno da država daje, država donira, država ima nacionalnu službu za zapošljavanje, država ima čitav niz mehanizama i budžetskih linija kojima se bori protiv nezaposlenosti i kroz edukacije i kroz subvencije, ali jeste činjenica da ne znamo dovoljno o tome. Ne objavljujemo to. Ljudi to jednostavno ne znaju. Ovo je jako dobar način da ljudi prvo saznaju šta država sve to nudi, šta država sve može da uradi za njih, a onda iz toga proizaći nešto korisno. Jedan od problema Srbije jeste nedostatak preduzetničkog duha. Uplašimo se, ne vidimo podršku, ne znamo kako sami da krenemo u neki posao i onda samo razmišljamo kako ne bi bilo loše zaposliti se u državnoj upravi. Ovo je način da se to ne desi, a da država pomogne. Nije lako mladom čoveku da krene u prvi posao bez ikakve podrške države i vidite, podrška postoji. I kroz znanje, i kroz subvencije, i kroz razne vrste novca. Jako je dobro da se ovo danas desilo i zaista želim da čestitam gradu Beogradu što je pokrenuo akciju, što je ispoštovao sopstveni akcioni plan koji, kao što čujete po pravilu, ostane samo kao neka od strategija koje skupljaju prašinu. Ovo je velika stvar. Vidite da postoji značajan odziv ljudi, vidite da postoji veliki broj mladih ljudi koji hoće da preuzmu brigu o svom životu. Njihova sudbina u njihovim rukama. Na nama je da im pomognemo. I što je veoma važno, ovo je merljivo. Na kraju godine, kad prođu sve ove obuke, mi ćemo znati da li su uspešne ili nisu po tome koliko smo ljudi zaposlili. Ne možete govoriti o tome kao apstraktnoj stvari ili kao nekakvoj maglovitoj edukaciji. Ne, ovde ćete videti da li se isplatilo ulaganje ili se nije isplatilo ulaganje. Da li smo dobro radili ili nismo dobro radili. Na nama kao državi je da se organizujemo, ujedinimo i da budemo nadležni za sve što je vama potrebno. Da vam se objasni šta to država nudi, da vam se objasni koje sve to agencije postoje od nacionalne službe pa nadalje, sve ono što nismo možda dovoljno obznanili, sve ono što ne poznajemo dovoljno. Da vidite koliko novca vam se nudi, da vidite koliko znanja vam se nudi i da vidite šta je to što vi treba da uradite i za taj novac i za to znanje. Stvari u životu su zapravo jednostavnije nego što volimo da ih predstavljamo. Možda sebe tako činimo važnijim i značajnijim kad sve zakomplikujemo i kada sve treba pitati 5 puta i kada uvek treba tražiti još jedan papir. Država brine, ali možda nije dovoljno uspešna u nuđenju onoga što je u stanju da da. Ovo je sjajan način i divan početak da upravo to promenimo. Vi ste pokazali dobru volju. Pokazali ste hrabrost, pokazali ste želju za preduzetništvom, pokazali ste da hoćete da brinete o sopstvenom životu, da vi komandujete svojim životom. Država ne sme da vas ostavi same. Ovo danas služi upravo tome. I'm